I veliki pozdrav svima, ja sam Račke, a o Čepe, pored mene, znate, ako ste štreberi, naravno, kaže Čepo, čao. Ćao. Ok, drugari, šta gledate? Gledate, pričamo uz praznu šolju kafe. Ovaj put je puna šolja kafe. Ali ispraznit ćemo i do kraja ovog klipa. Klipa. Znate šta smo skapirali? Skapirali smo da smo vas morili s onim temama. Temama, jeste, tako je. Mnogo smo pričali, a ja ću da vam kažem ovo, ja ću da vam kažem ono. Tako da imamo novi schedule, ili schedule što ga mi zovemo, ili schedule, ili milion jedan način. Znači u ponedeljak ćemo snimati uz praznu šolju kafe, odnosno uz punju, ali ispraznit ćemo je. Pražnjenje šolje kafe. Da, evo, tako će zvati, odnosno ovaj serijal. Pražnjenje šolje kafe. Jeste. Možda pomenu? Pa može, što da ne. Može. Pošto pravimo novi schedule. Završili smo, evo, ovo je zvanični završetak, pričamo uz praznu šolju kafe. Sad će zove pražnjenje kafe. Pričamo uz pražnjenje šolje kafe. Ne sad, šta možete očekivati u ovom serijalu, šta možete očekivati, vidite. Ovdje prvo vidite svet kompjutera. Svakog prvog ponedeljka u mjesecu prilistavat ćemo svet kompjutera. A zatim ćemo, znači ostalo u toku tog mjeseca, raditi tech vesti. Znači, prilistat ćemo tech vesti, ono koje je nama zanimljivo. Ali, šta smo zaboravili? Prvi deo. Novi raspored i sve novi schedule, da treba da kažemo. Ne, to smo rekli. Šta smo zaboravili? Q&A. A da, tačno. Radit ćemo Q&A, ali ne Q&A u fazonu da vi pijete. Jel možda mi klapiš konfiguraciju za 500.000? Ej, mogu. Jel može konfiguraciju za 50.000? Jel može? Ne. Već pitanja koja su zanimljiva, da kažemo nešto što vas zanima, neka, onako, zanimljive neke nove stvari, pa nas pitate šta mislimo o tome, ili nešto na taj fazon. Okej, šta je Čepa htio da kaže? Postavite zanimljiva pitanja, postavite u vezi nas. Znate, ako kažete li možda da sredite ovo i ono, normalno ćemo pomoći u komentaru. Imate Facebook stranicu, pišite tamo. Ali point je da idu Q&A zanimljiva pitanja koja će odgovarati, ali gdje ćete postavljati pitanja, to Čepa nije rekao. Postavljat ćete baš u prošlom nedeljenjem, odnosno ovom, znači sada, za sljedeću nedelju. Znači, postavljate danas za sljedeću nedelju i zanimljiva pitanja bit će u prvom delu klipa. Tako. U drugom delu klipa bit će, kao što smo rekli, ili prvog ponedeljka u svakom mjestu svet kompa, ili tech vest. Možda bude PC Press. Da, možda bude neka druga, vidjet ćemo šta ćemo Čepa. Možda bacimo i tri časopisa. Dva u isto koje vreme. Budu na raspolaganju. Zavisi šta imamo, zavisi šta, kakav je sadržaj. E sada, što tiče novog schedule, šta smo rekli? Čekaj sam čas, biće 10 vesti uglavnom ovdje, da bi video bio oko pola sata, naprimjer, tako smo smislili. 10 vesti ćemo da izvisimo nekih zanimljivih iz prethodne nedelje i preći ćemo ih ovdje. Sad još nešto, ako vas zanima neka vest, tipa Threadripper ili tako to, hoćete da pričamo malo o tome, izdvojit ćemo 3 do 5 minuta o tome, ali ovo će biti, da kažemo, klip od 1.5 sata, da, 20 minuta pa ja to sigurno će biti klip. Hoćemo da pričamo sa vama, da podelim neke nove vesti iz prošle nedelje, ali ujedno hoćemo i vama da objasnim neke stvari. Jednostavno, ne možemo svaki klip da objasnimo za 2-3 minuta nešto. Sve. Ukoliko su neke vesti komplikovane ili nešto vas zanima, mi hoćemo ovdje sa vama to da podelimo i razjasnimo, kapirate? E sada, što tiče schedule-a, ponedeljak je, kao što vidite, uz, odnosno, pražnje šolje kafe, kako jest. To uvijek da. Neće moći, da ga nazovem ne prazne šolje kafe. I dalje će, da, i dalje će pražnje šolje kafe. Zato što će više od pola klipa biti prazno. Utrgu će biti sarkastični klipovi, vidjet ću, znači neću ništa da vam... Čekajte sutra! Samo čas, dok još ne završimo sa našim schedule-om, ako sad treba da kvalitet možda loši, zato što nismo donijeli drugu kameru, već je ovo moj telefon, a 610 snima ovo ovde. Tako da ne zamjerite ovog puta, od sljedeće nedelje krećemo samo jako i samo tvrdo! Ta-ta-ta! E sada, utrku kao što smo rekli, bit će sarkastični klipovi. Yes. Vidjet ćete o čemu će se raditi, bit će, da kažemo, to kod nas nema. Ima sve to, kod nas to nema i bit će stvarno jedan zanimljiv serijal. Naravno, sam, share, like, comment. Svaka podrška nam znači, da, ja iskreno. Znate. Što više štrebera, to je bolje da podelimo sve nove vesti sa vama. Tako je. Znači, onda će sve da biti šta je trebalo da bude, kako, tutorial neki, da se vratim na tutorial. Tutorial neki, zato što jednostavno znači ti vide i mnogo. Znate kako, vidjeli smo da u našoj analitici top 10 klipova su kako napraviti nešto. Kako, i onda sam vidio da zapravo vi hoćete da gledate kako napraviti nešto. Vidjeli smo u analitici i po svim analitikama da nas je praktično smorilo ono što pričamo. Jedno prelazimo tipa 200 views, a imamo 2300 subscribera. I onda smo vidjeli da treba nešto da promenimo. I to će biti kako tutorili sredom. E sada, šta će biti četvrtkom onda? Onda će četvrtkom biti tech pojmo. Znači ja ću vam objašnjavati neki tech pojmo. Možete i tech pojmo koji vi hoćete, koji napišete u komentaru. Jeste, ne pre. Ko vas nešto zanima, možda pogledamo vašim komentarima i nešto od toga sredim. Znači četvrtak je to. Petak će biti, to će Čepa raditi, to su najbolje Android igre. Od prethodne nedelje, ali ja ću to malo raditi drugačije.
prvo ću pokazati neke igre za koje ja smatram da zaslužuju da budu više, da imaju veću publiku nego što imaju. Ovo najde će biti jedna igra koja je inače onako meni jako smiješna i možete da se takmičite sa drugom, vidjet ćete već u petak. E sada, šta će biti u subotu? Ja to se pitam. Taj dan smo rešili da imamo gaming konfiguraciju. Pravit ćemo gaming konfiguraciju od 200, 400, 600, 800, 1000 evra. I to se radi na svakom tromjeseću. Znači, svakom tromjeseću će nam donositi nešto novo. Evo zapravo u Ryzen smo imali sada, sada će znači Coffee Lake. I mi želimo da svakom tromjeseću promenimo. Ukoliko bude, recimo, ukoliko ne bude izmjena, znači, ali stalno ima izmjena. Ima izmjena sa cenom, sa tržištem, sa lagerem i sve to se menja. Također ćemo gledati i polovne komponente kao i nove. Znate, za 200 euro ne može baš da sastavi gaming računar. Ali mi ćemo uvijek doneti nešto sa čim, najbolje, možete da, najbolje. Sa čim možete da radite u budućnosti, što se tiče gaming konfiguracije. Tako da će biti tih 5-6 klipova, zavisi koliko, možda i 8 bude. Ali onda se pitate šta će biti još 3 mjeseca, pošto 3 mjeseca imaju 12 nedelja, to će biti 10 klipova. Odnosno 8-10 klipova. Znači onda ćemo to ubaciti neke pokrivalice, tipa tech pojmovi ili tako. Šta nam padne na pamet? Možda bude neka zezancija s prođenom. Možda bude recenzije dodan. Biće jednom u mjesec dana gameplay, to bez imalo... Pa biće gameplay uz najbolji Android igra, ti ćeš malo da pročešliš. Da, biće to, biće i PC gameplay, live-ove to... Live-ove biće obavez. Biće uvek to čim možemo, live-ovemo to kod nas veliko pravilo. Ali što se tiče prema tamo nekih igara, to neće biti, zašto? Vas smo čep i ja pričali, mi nemamo vremena za više od 2-3 klipa. Da, tačno. I onda šta je to? Kroz imate, klipove. Recimo Fable, kad bih ja počeo da igram, to bi bilo jedno 30 epizoda. 30 epizoda bi bilo. Znači, trebalo bi ti 30 epizoda, trebalo ti 10 nedelje, brate, 3 mjeseca ljudi da gledaju jednu igru. I onda su se dogovorili, mi nemamo vremena da snimamo tipa 2-3 klipa dnevno. Nemamo čak ni za jednom dnevno. Jednostavno, nemamo vremena da editujemo samo klipove, pošto mi u edit stvarno mnogo ulažemo i tipa po 2 sata nam treba minimum. Da skrpimo video i da ne liči ni na šta. A na primjer za neke recenzije treba i do 8 sati. E sada, šta još možete očekivati? Možete očekivati malo sredimo ovog postoja. Jes, znači planiramo jedan, znači stvarno, znači planiramo police da kupimo. Stolove. Za recenzije, za snimanje. Ajde, ako, ajde ne pričamo ništa. I samo ćemo da izbacimo, nećemo snimamo ni jedan klip, prego što izbacimo studio tour. Šta mislite, a? Pišite dole u komentarima, ako se ne slažete u sljedećoj kapi, ako već ne bude sve sređeno, ćemo vam reći da li ćemo tako uraditi. Da. Još jedan mali teaser, bit će 2 giveaway-a. Da, bit će 3 RGB ventilatora koji je NZXT podržao, veliki pozdrav za njih. I bit će tastatura koju je nebo dao da uradimo recenziju i da damo na giveaway. Maro, tastatura vratit će da se svidjeti, pošto imaju jako dobre Mechanical tastature. U recenziji će naravno biti giveaway tako da pratite, ali... šta će biti u giveaway? Nećemo biti klasičan giveaway. Jednostavno uvijek ćemo vas terati da nešto stavite u komentaru. Kako bi ili imali podršku. Ili nema tu komentar, imat ćemo formu, pa formu možete kroz formu staviti, ali bolje komentar da bi video postao viralniji. Evo ga, gotovo. No dobro, stani još nešto da kažem. Ček čas. Vidimo se. Ćao. Ćao. Okej, okay, šalno strano. To je bilo dobro brutalno. E sada, šta je fora još? Kako će biti giveaway? Jednostavno, zatražit ćemo vam nešto. Da ne bude samo prijaviti će kraj, gotovo. Jednostavno, morate da odavljate klip do kraja i onda stavit ćemo neko pitanje iz klipa. Neko pitanje iz klipa. E, sad još nešto. Ja, evo sad mi pala ideja napoviti. U budućnosti pravit ćemo neki giveaway gdje ćemo najbolju recenziju nagraditi. Stavit ćemo, uzmite bilo šta iz kuće. Nije uopšte bitno, sijalicu. Ali najbolja recenzija će dobiti nagradu. Ali šta znači najbolja? Ne znači to da... Imaš najbolju opremu, najbolje sve. Najbolju ne, ideju. Najbolji sadržaj i najbolju ideju. Znači možda uzdeš vazbu, možda uzdeš vazbu i da radiš šta hoćeš s vazbom. Daj ne dajemo ideje, smisli će sam. Dobro, kažem, možda uzdeš vazbu i da radiš šta hoćeš s njom, ali ako radiš da to bude kreativno, na nov način... Ti liste okay, danas, zato što ti sadiš danas. I, znači nisam gledao Svet kao, prošlo je 10 dana od kad je Svet kao izašao, ali nisam ga gledao. Idemo sada na ovu kameru ovde. E sada, ja ću da listama čepaće malo tu da... Komentujem. Eto ako, na prednjoj strani imamo 160 godina snimljenog zvuka. Imamo. Znači, vjerojatno ste u pitanju 106 godina od audio nekog zapisa. Da, 1800 neki je izmišljen rekorder prvi, diktafon. E sad imamo AMD Radeon Pro seriju, znači dvostruko preciznija, imamo Gamescom, šta se dešavalo na Gamesconu, novosti sljedećeg sajma igara i igra mjesta Low Breakers, kaže. E sad moram da kažem nešto što vjerojatno nema ovde, juče, odnosno prekjuče, u petak, je Philips izbacio 8K monitor sa HDR podrškom. Znaš kakav je? Ne znam, nisam gledao. Kida. Philips 8K. Evo vam slika. Koje, stani, OLED. Ne znam, nisam siguran da li je OLED. Ali kid. Okej, okay, šta imamo ovdje? Ovdje uvijek imamo
Znači, hard soft scenu, to je zapravo šta se dešava, imamo, znači, šta imamo ovdje ukratko, šta je AMD vesti. Znači, ne, neću sada počitati sve napoje. Neću detaljno baš da idemo. Znači, imamo neke AMD vesti. Kada ređemo nešto zanimljivo, ćemo baš onako da ući u detalje. Moguće sve, o čemu se radi. Evo, imaš tamo Kralj Šarenela, a to je što je možda zanimljivo. Kralj Šarenela, znači, ovdje je u pitanju RGB osvjetljenje. E, čak, RGB osvjetljenje, bit će recenzija RGB osvjetljenja. Da, vidjeli ste u live, ako niste... U live, ko nije gledao live, šta da radimo? Extra VR zeleno, znači dolazi nam nova NVIDIA kartica, verovatno čime je VR zeleno, evo vidim NVIDIA, dolazi nam nova NVIDIA grafika, u pitanju je Titan X sa Quadro externalnom GPU-om, ok, bit će to zanimljivo. To čekamo da vidimo. To će da vidimo. Koliko neke vesti želite detaljno, objasnit ćemo u sljedećoj. U sljedećoj epizodi bit će ono baš vesti izabrane. Kopačice moja, znaš čemu se radi? 19 GPU-a, svi su gledali. E, Smell Like Teen Spirit, to je pesma od Nirvane. Smell Like Teen Spirit. Ajde vidimo kad je, da vidimo šta kaže. Ajde, meni ovaj tajzid uvijek najzanimljiviji. Kaže, deo iz 91. godine. Znate li kad je to bilo, bre? Ja sam nisam radio. To je starije od njega, znači... Gledajte kako je bilo... Crno-belo je bilo. E, evo ga, IT Akademija. Ko je završio srednju školu, ovo će vam biti najbolje uložene novce u životu. Pošteno, znate što je fora? Fora je sa certifikatom. Znači, dobijete certifikat... Koji je svud u svetu priznat. Znači, dobijete certifikat koji je svud priznat. Kompjuter i filma. Znači, imamo Lego Ninjago movie. Znači, treći dugometražni animirani film pod zastavom Lego vodi nas u svet serije Ninjago. Da. E, sad ovdje vratno pitu neki ninja. Evo ga. Znači, znaš klovan? Klovnovi ubice, da. Se sećaš, ne znam. Znači, to je letos bilo. To je letos bilo, znam, da. Ali odavno. Imamo Logan Lucky. Inače, ako smo rekli neki već animirani film, imate, gledate IT Man Zemaljac, ko nije gledao. To je kida film. Nisam gledao. Nisi gledao? Nisam. Stižemo. E, to sam spremio za jednu od vesti koju smo htjeli danas radimo, ali smo došli na bolju ideju. Ajde, pošto ti spremao to, ti ću malo više pričati, brzoš. Sad, AMD Radeon Pro WX 4100, 5100 i 7100. Uglavnom, low profile grafike. Znači, ovdje su... Specifikacije, pa 4 GDDR5 ima. Dobro, arhitektura je standardna, GC4. Pazi, nisu uopšte loše. 4 GB ima GDDR5, ok. Nisu uopšte loše one, ali ne mogu da izvuku, na primjer, kao Vega sad nova ili... Inače, RX 570C je igrača do kopača, neću da pričam o miningu, šta su da sve uradili. Inače ima 460C za 90 EUR, znaš? A, dobro. E, sada, Ryzen 3 1200, znači ovo je u pitanju Ryzen 3 i ploče. Ryzen 3, evo ovako, kida. Znači, blago rečeno, malo, košta kao i3 na 7600, čini mi se. Kao? 7600. I 6100. Aha. Ne mogu Intel da popamtim nikom. Znaš te fora? Znaš kako ide? Oznakim se. 7 je naziv generacije, to sve znam. A onda dalje ide. Onda dalje su minijalnično. Onda imate sufikse, UK i tako dalje i tako dalje. Pričat ćemo jedan klip o sve o tome. Kako da lako prepoznate koja je Intelova generacija i koliko nam budi. Šta nam daje i3, i5, šta nam daje i7? Šta nam daje UK, šta daje S, šta daje U procesori. Znači ovo je pitanje u MicroTix ploča, sami znate šta je MicroTix. Jednostavno, nema ništa. Ništa specijalno. Znači, obična ploča, kao što vidite. Šta imamo dalje? Ovdje isto o ploči ovoj, ovdje. Inače, sljedeći put ćemo to detaljno sada pađemo, pošto smo već 15 minuta pričali šta će da očekujete na kanalu i tako dalje. Evo su M2 SSD, ali brzina... Ok, uglavnom, M2 SSD-ovi su bolji od... Bolji su od običnih, svakako. Zbog čega su bolji? Zato što jednostavno imaju kontakt sa pločom. Direktno. Drugačije je kad imate kontakt direktno sa nekom pločom, jer onda imate kontakt odmah, ploča i... Tačno. I ovaj, PCB. Da li se meni ovo čini... Ovo kućište ima da tražimo svima redom na test. Znači, svima redom ima da tražimo na test. Čije ovo? Aorus, brate. Gigabyte napravio kućište. Da, Gigabyte kućište napravio, nisi vidio. Nikola! Stiže ti mail večeras. Da. Ne, stvarno, kućište kako izgleda... A ovo očekujte 999%. Ovo ću naći sigurno. Kida. Znači, mora da nađemo ovo. Samo ne znam cenu. Lupo što ne piše cena na ideju. Ima desno. Da nema. Dobro, da je šutnim prodaj. Ali ovo kida, ljudi. Pogledaj, i lepi otvorni sve kako izgleda. Iskreno da vam kažem. Budemo ikad pravili mašinu na Štreber i fazonu, sve ćemo Aorus Giveaway da pokrijemo. Zašto? Zato što je naranđasta boja. Jeste, a Štreberi su naranđasti. Ok, ovdje imamo... Gledaj front panel, brate. Ajde ne čitam, super, gledaj. Sad da vam kažem, toliko su se približili budućnosti da imamo USB-C port na front panelu, a samim tim moramo da imamo i USB-C konektor na ploči i... Brate, HDMI ima.
Pa da, to kida, ja kažem. Ne, ovo kućište je brutalno. Očekujte. Kažu, treba bre da kida, to kida, idemo dalje. Ej, ovo je super, ovo je LC Power, ovo je LC Power, brate. Da, da. A, Typhoon. Znači, isto je, isto kućište brutala. Čak mi izgleda ide u ventilator iz njega, LC Power. 3 komada. Znači, evo ovde šta ide, imamo 2 za 3,5 inča, 2 HDD-a od 2,5. Nemaš osjećaj, mora da imamo. Evo idu, 4 ventilatora, 120. 4 ventilatora, znači, sa plavom LED osvjetljenjem. E sad, ne znam zašto radi to sa plavim, jednostavno, bre, sred, RGB, 2017. RGB, godina, da. RGB. Znači, u 2018. Mi smo i dalje sa, zasnovani na blue, red. Zašto kažem RGB? Nije bitno da li je plavo, crveno, žuto. Nego neko će imati vodeno hlađenje koji izuzetli plavo. Jest. I odudarat će od svega. Ili belo. Crveno je još bitno. Gore, nema veze. Jednostavno, po meni treba da se stave te RGB varijante. Videli smo Cooler Masterovo vodeno hlađenje. Eto, da kažem, jedinu manu koju sam imao, jeste tu da namestim, ali vratno neka bila fabrička greška. Fabrička greška je 100% bila, zato što jednostavno nije bilo moguće da se namesti. Znači, namestili smo na sve načine, custom manager rekao, evo, brdi to, ja sam brno, ali dalje nek tamo dalegne. Nije dalje dalegne. Okej, to je vjerojatno greška, ali mogući do samih šrafova. Do šrafova, ja sam imao jedan na ovoj manji. E, sad kaže, Intel i5 7300 HQ. Okej. Znači, nećemo da pričamo, to oznake je... Oznake su... Znači, pričamo oznake, ajde, neću sad da vam pričam, da nešto spojlam. Ima Turbo na 3,5, ovo je super laptop, znači za ono, gledaj, imamo... Cena, da li ima cena? Da nema cena. E, već svako, GeForce GTX 1050 Ti, super, grafika, imamo SSD od 256 i HDD od terabit, ne? 5400 obrata, dobro je. Ovo je dobar laptop, bre. Znači, ovde su priključci... Ovo je više nego dobar laptop. Imamo Acer of True Harmony, okej, okay. Imamo kamerice, okej, okay. Imamo čitač otiska prska, ovo je laptop solidan. Super laptop. Tamo imamo hlađenje za laptop, mislim. E sad hlađenje nam čemu se radi. Da, ovdje to još niko koristi. E, sad mi se sviđa, it's drones. Si znao da su droni kad je bila ono, Albanija, Srbija? Znam, posle toga mora dozvole. Nisi mogao da ih uvezeš u Srbiju, čoveče. Okej, to su droni, nema šta tu da se priča. Super, znači za sve prilike, znači, dron ko dron. Prvo, super da si igra sa njim, volim ih jedan da testiram dron, eto, ako će neko da da dron na test. Znači, gledaj, volim recimo grad da slikam iz drona. Ovo je Gajbo radio, ja mislim. 50 miliona klikova, ali... To sam vas primio za danas, ali nismo to uradili. Logitech je lansirao miš i tastaturu koji imaju fingerprint. E, na šta mi je vrhunac? Znaš kako kida miš? To je o... Ne, slušaj. Gledao sam. Podesiš ga, na tvoju ruku samo radi, neće na druge ruke. Verujem ti. Na tvoj palac reaguje. Gledao sam, ali brate kako igraš igrice? Kida. Što kako igraš igrice? Kida. E sad, ja mislim da je Gajbo radio recenzije. Nisam siguran, koji su modeli? Jeste radio, radio to Gajbo. Nemoj da me držite sreće, ali mislim da je Gajbo. Mislim da jeste, da. Mislim da je Gajbo to radio. Okej, pametne karte, šta je sada? Ovo je neki program, testran. Da, ovo su programe, znaš, testran. Da, da. Znači, ovo sve je program, ovo je program foto instrument, znači, vjerojatno je za slike kao što vidite. Slike, ali zašto vi re... Imamo Open Tunes, ovo je vjerojatno nešto kartun. Pa da, vidiš tamo. Izrada 2D animacija, eto, piše samo, ovo je konverter za kancelariju, ovo je super dokument konverter. Znači, ovaj dokument konverteri su pomeni super. Imamo USB logger, ovo je dobar form. Su USB logger. Šta je to? Pa, da špioniraš USB praktično. Aha, pa dobro. Odnosno USB port. Znam. Okej, ovo mi se sviđa, besplatni hard disk Sentinel. Okej, to je super, mada i ovo, isto ti. Imamo Crystal Disk, brate. 4.1 Argus monitor, ovo je neko praćenje. Praćenje nečega. Nadgledanje temperature, znači Windows 8 dolara je cena, godišnje proba, 30 dana, znači ovo se plaća. Zašto, ajde objasni mi, zašto bi plaća nešto kad postoji HV monitor koji kip? HV monitor je super stvar, ali imaš pro verziju koju je meni, znaš. Dobro. Znači imamo web alatku za website and sign, ona je za čekiranje. Dobro. Za čekiranje kodova. Sam mi kažeš. Znači za čekiranje kodova je alatka... Pomaže web dizajnu. Što je Printmaster. A ovo je za slike. Slike. Screen GIF, touch GIF, ok, sirova obrada, što je ovo, DigiCam. Ovo je fotoeditor, isto, sviđa mi se, pogledaj fotoeditor. Jeste, fotoeditor ili foto... Ok, aparat je stavio. Ali Photoshop ubedljivo tu nema. Nema, ljudi, Photoshop kako nik ide tu. Nema govora. System Cleaner kaže, ok, čekaj, surfanje u fat... Ok, ovo je verovatno... Amir, antivirus, nema to. Ne, ne, nije antivirus, ovo je VPN. Dobro. Ali ne može da se sekrije to od nika. Nema šanse. Prvi video pričao u Sladnju šolju kafe, baš pričao o toj pirateriji. Patch cleaner je stalo čitač, šta je ovo? Register cleaner, znaš. 100%, to je register cleaner, cool je to. Znaš da nekad neće da ti instalira igricu zbog registra. Ili su krup, šta je ovo, Win USB. A izrada bootable, to ću probati. E, ovo ću baš da probam, pošto ona ima žestoke bugove. Win USB.net.
titlovanje čije, sportova. Čije, čije? Bimo izbjetačka. A nije, ja sam mislio da je Microsoft, nije. Titlovanje sportova, okej, okay, to je izrada Lyrics u videoklipovima. Ja sam, znaš što sam ja pročito sportova? Ne znam. Resinska škola, vjerojatno nešto za prepisivanje, čim je resinska škola. A da, resinska škola. Izrada puške, tj. Ovo je cool, ljudi! možda bude u sredu. Cool, izrada puškica, možda bude, evo, čepac je možda izbaci tu. PDF tu je PG, to mislim nije ni potrebno. To već postoje 1000 programa. To može screenshot. Screenshotuš i završiš. Zato što je PDF, jednostavno kad se prebaci recimo iz Word u PDF, ono ti dobija slike. Pazi, molim te, su stavili cenu $40 za screenshot. A su stavili adresu? Stavili skraćeni URL da bi, da bi zaradili. Sound booster, to je vjerojatno za neki sound, sound booster. Booster. Za igre, open me later, šta je to? Ne, to je neka ekstenzija za Google Chrome. Dobro, postavljao sam to, stalno ima tako neke Google ima. A, podsjetnik bre, open me later, samo kaže. Polar projektor. Projektor, to je isto za... Isto za ovaj Photoshop je rekao. Nema potrebe za ovim. Postoji efekt Photoshop koji to radi. E, sad imamo telefon. Telefoni. To ćeš ti. Nokia 3 i Nokia 6. Ubedljivi i bezbajevi. Ali, bit će Xiaomi Redmi Note 4X, za koji evo sad mogu da potpišem da za 160 evra bolji telefon ne može. Da, stvarno, 160 evra, ja se čudio kad mi je rekao. Nokia 3 je okej, ima 2 GB RAM, znaš, može da posluži za... Like my inače, Tesla. Inače, petica je bolja, košta 220. Pazi, 6, sine! 4 giga rama ima. Ko? Šestica. Šestica? Da. Rekao mi je Peja. Rekao mi je Peja razlika između šestice i petice samo u okviru. Inače imaju petice i šestice sve isto. Da, pazi, pazi, 6, to je dobar. E, Motorola, Moto C i C+. Samo čas da završim. Za Nokia telefone, Kida, zato što imaju stock Android. Kako mrzim da vidim. Da, stvarno, nisu hteli. Nisu hteli da rizikuju sa bilo čime sa i da... Sa Windowsima i... Jednostavno pustili su stock Androidi, Moto to je... Moto C i Moto C plus... Tu i tamo, okej, okay, telefoni, ali opet nije isto... Ono pre podržava sve Android 7, znači što dobro, što znači da podržava nov Android. Nov Android, jeste, znaš, što mnogim ljudima mnogo znači neka aplikacija. To. Recimo, ja na svom Samsung U1.4, ne mogu na 5, ne mogu ja na 5. Ja imam 6. Ne mogu na 5. Okej, okay, imamo LED Blade, dobro, to je sve. Dalje. Black mali Black tehničar. Što je to? Samo su I3 2017. A dobro su vratili flagship. Dobro je serija. Mislim. Flagshipovi su Samsungovi Note i Galaxy, ali izlazi nešto novo. Neću da kažem šta je. Nije, nije, ne znam šta. Lažem, nije, neću, nego sam zaboravio ime. ne znam ja što izlazi. Blackberry, stvarno oni smare što se brate, durama dole. Ne, ne, okay. Ne. Razumem da... Razumem da nekim ljudima to treba. Ali, brate, kupi Nokiju neku maturu i koristi. 2017. stvarno mislim da nema potrebe, brate, tastaturu. Okej, okay, ne znam, ne razumem. E sad ovde, phone zona. To su aplikacije za telefon, evo, znači, ja vidite. Adobe scan. To će da preskoči u sve i phone zona, ovo su igre, neke? Dobro. To možeš neko da čekiraš, okay. Pa da vidiš. To su igre, ovo su isto phone zona, isto neke aplikacije, tako dalje, igre. Tako dalje. I sad, šta je, sitno crevca. Veki po muzike. To je veki po muzike. To smo pričali. Znači, kad je nastao prvi diktafon, tek sad kreće se snimaju ploče, zato što jednostavno prije niste mogli. Reklama, IO port, ok, idemo dalje. Ovo je ja, igrač, kaže, i Destiny 2, inače, kod Gajbotra nas imali da gledate, sigurno. Koliko niste, ima beta vas. Dobro. Znači, igra ne da kida, ljudi, dobra. Meni su brutalne igre. Znači, sam brutalne. Dobra. E sad, na licu mesta, ovo je bio Gamescom. Pričao sam sa Tonijem iz Rage Attack. Dobro. Kaže da je Gamescom pokito 2017. godine. Dobar, znači, dobar je. Gamescom je pokito. Znaš šta mi se ne sviđa, brate? Resident Evil najavljuju već 2-3 godine i ništa. I stalno ga, stalno znači, ga bude. Znači, očekio sam da Gamescom ima još jedan nov festival i ništa. Znači, ništa. I eto, to je to. Nadam se da se svidjela ova prva epizoda, pilot epizoda ove nove kafe. Tako ćemo i nazvati. Pilot epizoda Pričamo u spadu šolju kafe. Sezona 2, epizoda 1. A mi... Znate vidimo se, obavezno pišite komentara o čemu želite da pričamo sledeće nedelje, bit će isto ako duže epizoda. Vidimo se, au revoir, ćao!